Štedi dah, starče, sve što još nisi pomislio, ja odavno znam. Mama Anđeline fantastične priče. Čarobnjak Lars i legendarni zmaj. Nikada ranije Lars nije silnije želeo da je poslušao svog brata Maksa. Jednog dana neće ti biti spasa, govorio je Maks. Jednog dana nikakav trik neće biti dovoljan da se izvučeš iz zamke. Lars se pribojavao da je taj dan došao upravo sada. Lice mu lice je suočen sa crnim zmajem, ušamućen od otrovnih biljaka koje je brao, nije se mogao setiti nikakve moguće čini, nikakvog trika, niti načina kako bi iz ove situacije izašao. Pogled zmaja od obsidijana razlikovao se od svega što je do sada video. Hladan, bezizražajan, bez trunke bilo kakvog osjećanja. Dok ga je gledao, Lars je osjećao kao da zmaj može pročitati sve njegove misli i znati baš sve što i on sam zna. Na njegovo zaprepašćenje, ovo nije bilo daleko od istine. Imaš sreće što si prijatelj zlatnog zmaja, inače bih te odmah uništio. Svojaglavost je ljudska odlika. Sramotno je da jedan čarobnjak može sebi dozvoliti ovakvu nepromišljenost. Zlatni zmaj. Lars se trže na zvuk sopstvenog glasa, koji je zvučao tako slabašno. Pritom želeo je da izgovori mnogo više od toga. Reči prosto nisu nailazile. Štedi dah, starče, odjeknu zmajev glas u Larsovim mislima. Sve što želiš da mi kažeš, ja odavno znam. Sve što još nisi pomislio, ja odavno znam. Odista si čudna vrsta. Svako bi se na tvom mestu pitao da li će preživeti, a ti se i dalje pitaš zašto leptir vile izvode svoj ples i kako sam ja neopaženo skriven na vrhu 10. brda. Čarobnjak je osjećao ogromnu snagu zmajevog glasa u svojoj glavi, da nije mogao razaznati šta je od toga njegova misao, a šta zmajeva priča. Za samo par momenata sve što je želeo da sazna, sve zbog čega se i upustio u ovu avanturu, nalazilo se u njegovim mislima. Za razliku od zlatnog zmaja koji je osetljiv na svetlost, zmaju od obsidijana svetlost daje snagu, ali previše svetlosti uz ogromnu snagu donosi i ogroman gnev. Dana koji obeležava sredinu proleća, sunčevi zraci najduže direktno obasjavaju zmajevo skrovište, te je gotovo nemoguće da se zmajski gnev iskontroliše. Leptir vile svojim jedinstvenim plesom skreću zmajevu pažnju i na taj način ga smiruju. Kakva divna stvorenja prirode, pomisli Lars. Dok ostatak sveta misli da je zabava namenjena njima, one zapravo spašavaju taj isti svet od snažnog podivljalog zmaja. Od samog početka Lars je sumnjao da stanovnici 10. brda vrlo dobro znaju šta se na njegovom vrhu dešava. Upravo tako, starče, grmeo je zmajski glas u njegovoj glavi. Zar se nisi zapitao zašto su meštani ovog brda tako skromni i usklađeni sa prirodom? Svaki samozvani kralj iz prošlosti bio je dovoljno drzak da misli da me može staviti pod svoju kontrolu. Svaki pokušaj utvrđenja uništio sam. Svaki pokušaj kroćenja sprečio sam. Trebalo im je dugo da shvate, ali sada su savršeni susedi. Oni poštuju prirodu i moje okruženje i ja poštujem njih. Izlečio sam ih od oholosti. Malo ko se time može pohvaliti, zar ne, čarobnjače? Lars je istovremeno sa poštovanjem i strahom upijao svaku reč koju je zmaj izgovarao. Sve je delovalo tako jasno i smisleno, osim jedne sitnice. Kako to da baš više niko do sada nije došao do zmajevog skrovišta? Zar je moguće da je Lars prvi? Iz dubokog sna premudru sovu trže drevno drvo. Posle dužeg mirovanja i raspoređivanja novih saznanja kroz sveže prolećne listove, drevno drvo javilo joj se, ali ovog puta poruka je bila baš za nju. Letela je brže nego ikada.
Svom snagom napredovala je ka skloništu zlatnog zmaja, preletala je brda i ravnice grozničavo. Kao da ju je sva mudrost i smirenost napustila, ovog puta bila je samo sestra u sovinom telu. Morala je po svaku cenu pomoći svom bratu. Zatekla je zlatnog zmaja skrivenog u najdubljoj špilji planine, spokojno uspavanog na gomili zlata. "Zmaj od obsidijana!" ishitreno je uzviknula. Zlatni zmaj trže se i začuđeno se zagleda u premudru sovu. "Zmaj od obsidijana!" nastavila je. "Zarobio je Larsa, brzo, moramo nešto preduzeti. Prošlo je svega 2 dana od vrhunca zmajevog gneva. Leptir vile su plesale, ali znaš da to nije dovoljno." Zlatni zmaj znao je sve o svim drugim zmajevima. Zapravo, svi zmajevi znali su jedni o drugima, ali se nikada nisu mešali, niti su sretali. Gnev zmaja od obsidijana bio mu je dobro poznat, a ono što niko nije znao, osim ostalih zmajeva i drevnog drveta, je da taj gnev traje 7 dana i da svako ko se nađe u njegovoj blizini biva uništen. U tom periodu ovaj legendarni zmaj ima moć da prodire u tuđe misli i poigrava se njima kao igračkama. Jedini koji su bili imuni na ovu moć bili su drugi zmajevi. Upravo zato sada je premudra sova stajala pred zlatnim zmajem, iznurena i uplašena. Zmaj pravila su jasna, draga sovo. Zmajevi se međusobno ne bore, niti mešaju. Najzad, obsidijan je najjači među nama. Ukoliko Lars sam ne pronađe način, teško mu iko može pomoći. Zabrinuto objasni zlatni zmaj. Bez reči, premudra sova izlete iz pećine. U mislima zlatnog zmaja bljesnu sećanja. On sam u zamci koju je sebi napravio, okružen lavom, bez snage, i čarobnjak Lars, njegov spasilac. Zar će ga neka zastarela pravila starija od sveta sprečiti da pomogne prijatelju? Zlatni zmaj vinu se hitro u visine i sustiže premudru sovu. Lajkujte i subscribeujte Mama Anđeline fantastične priče.